Ova kuća je od stakla i čelika. A kuća o kojoj on pisao je od soli. Mijomir Petrović, gost prelistavanja. Dobar dan, hvala što ste tu. I naša Jasmina Jončić, dobar dan. Dobar dan. Ili dobro jutro, to se pozdravima nam nikad nije jasno. Kakvo je ovo mesto, pita Arsenije. Kakvo je ovo mesto? To je mesto od soli, od stakla, od duše, mesto od uverenja, od vere i mesto koje će se rastopiti, zato što svaka kuća od soli pod naletom jedne kiše se u stvari rastopi. To i jeste metafora o kraju jednog veka. Naravno, ovaj roman progovara o nečemu što je jedan od mogućih krajeva veka, o kraju 30. godine i početku Drugog svetskog rata, iz vizure jednog sasvim neratnog karaktera, jednog lika koji je uopšte kontraindikovan, da tako kažem, za te neke ratne i turbulentne političke okolnosti. Ali ne beše kraj? A ne beše kraj. Mi smo stalno živimo u uverenju koje je optimistično. To je zapravo optimistično uverenje da je sad kraj sveta i kad nas ne bude bilo i sveta koji poznajemo, bit će bolje. Međutim, uvek se vrtimo u jednom začaranom krugu, izgleda kao civilizacija, nikad nije dovoljno dobro i uvek postoji novi kraj sveta. Šalu na stranu, to jeste neko osjećanje... Pa vi se šalite? Pa, nisam stekla utisak da se šalite. Evo sad hoću da kažem koliko se ne šalim. To jeste jedno osjećanje pisca koje predstavlja ono što je forma njegovog izraza i što je suština njegovog izraza u svakom novom delu. To jeste moje neko osjećanje i zebnja da se nalazimo zaista pred krajem, ne sveta u bukvalnom smislu reči, ali pravila strukture civilizacije kakvu poznajemo. Da, to je u današnjem danu važno reći, u danu kad imamo ponovo mrtvu decu u školi u Siriji. O čemu više pričamo? O kom svetu, a kamo li u kakvom kraju? Pritom ono što je tu strašno jeste ne sama ta činjenica koja je strašna sama po sebi, nego narativ da imamo takav dan, a živimo u svetu u kome su ljudska prava narativ broj jedan, o kome se sasvim fino govori, kojim se kalkuliše prosto na jednoj emocionalnoj berzi. E, to je svet koji predstavlja u ovoj knjizi za mene istovetan kao i svet pre početka Drugog svetskog rata. Idemo na, počet ćemo stvari sa večernjim novostima, mada štampa današnja vrlo lepo izveštava o ovogodišnjem sajmu knjiga. Da li je bilo potpisivanje ove knjige na sajmu i kada smo već kod knjige? Da, Laguna uvek pravi taj happening, naravno toliko je sad domaćih autora da je to jedno veliko potpisivanje, never ending potpisivanje. Kuća od soli, odnosno moje knjige u ponedeljak, odnosno bilo je u ponedeljak od 17 do 18 časova, vrlo su me kao i obično kad imam novu knjigu obradovali ljudi, ne samo što se pojave u tom broju, nego što su to ljudi koje ne poznajem, dakle pravi čitaoci koje možda da samo na sajmu imam priliku da sagledam i da vidim tog svog čitaoca uživo, a najviše me obraduju oni koji donose na potpisivanje i stare knjige. Ima i takve. Ima, pa to su onda pravi fanovi, pravi čitaoci, dakle kada neko prati zaista to što vi radite, njega, eto, in vivo upoznate na sajmu prilikom ovakvih happeninga. Jedno vrlo prosto pitanje koje je funkcionalnog karaktera, dakle, ja možda prvi put ove godine neću ići na sajam knjiga zašto se, ne znam, uporavljam već 8 dana od respiratornog virusa. To je, juče je čovek umro prekjuče na sajmu knjiga. Neverovatno je za one koji ne idu, ne znaju koliko je to fizički teško da se izdrži ta ogromna masa koja kruži, a vama koji sedite ceo dan, ni daška svežeg. Pa evo i boja mog glasa govori o tome. Prosto situacija je takva kakva je. Što sa stariji sve mi to teže pada. Hoću da kažem, ja sad ne smem to da pričam zbog svih onih ljudi koji zaista rade na sajmu, pa su moji napori jedna mrvica u odnosu na njihove fizičke napore, ali jeste fizički naporno zato što prosto ta vreva, taj broj ljudi, naravno uvek pokus postoji da se upoznate ili razgovarate sa književnim agentima, sa prevodiocima, sa sopstvenim izdavačem, sa urednicima, sa kolegama. Sve je to jedna vrlo ovako naporna situacija koja je lepa, ali svi profesionalci jedva čekaju da sajam prođe, da se malo odmore. Danas i dan, danas je školski dan. Da, da. Danas sigurno neće. Ko nije vodio decu na Zagrebački velesajam, one čuvene rečenice iz Sila, taj ne zna što su muke. I u subotu će biti isto. Biće, kažu. Petak, subota i nedelja do 21 radi sajam. Od 10 do 21 do... To je neobično. Ne može da se predvidi. Mnogo iskusniji koji su zaista ceo dan na sajmu ne mogu da mi kažu zašto je nas
nastala neka gužva. Recimo, juče nije ni po kakvom, ni po kakvoj logici trebao da bude taj very busy day. Da. Bio je. Kako sam, jedva sam ušao. To je logično, ko kad ima vremena ili ranije izađe, ili završi ranije posao ili školu, knjige kao pravi dragulj. Htela sam samo da pokušam da nađem članak, ne znam da li je Blic ili, ili Politika. Jeftinije su neke knjige u odnosu na ulazicu. Da li ste za to? Da budu jeftinije? Pa možemo da obrnemo pitanje da li ulaznica treba da stoji toliko koliko stoji. Mislim, ona nije ni previsoke cene, ali nije ni toliko dostupna. Postavlja se tu uvek pitanje parkinga. Kada dođete, platili ste ulaznicu 2-3, ako dolazite u društvu, pa ćete platiti 2-3 sata parking, a onda je veoma veliko pitanje koliko ćete knjiga kupiti zbog kojih ste došli. Da. Da li se dolazi samo da bi se kupile knjige ili je benefit po sebi taj doživljaj sajma knjiga? Baš te vreme za koje smo rekli da valjda kako nam je krštenica sve više žuta, vreva postaje malo veći problem, ali doživljaj se ne može uporediti ni kupiti. Da, pa ja često govorim o tome, naročito vezano za ovaj sajam, koliko ljudi i posetilaca na sajmu, koliko i verzija sajma knjiga. Aha. Mi se, nažalost, krećemo i dalje u tom narativu između toga da li je sajam vašar ili on hram knjige. Ja sam čovek neke sredine, pa bih rekao da je on i jedno i drugo. Vašar knjige. Njemu se može svašta zameriti, ali se, znate ono, dobro umetničko delo ima 1001 manu, loše umetničko delo ima jednu manu, loše. Tako da, deliti dlaku na četvoro i tražiti tu neku mrvicu kao argument za nezadovoljstvo, mislim da je čak irelevantno. Jeste radost, radost je za nas koji živimo za knjigu i od knjige, ili preće biti za knjigu. To je teško se živi od knjige. Jeste radost zato što imate utisak da je to nekakva svečanost u kojoj se možda, eto, samo u tom periodu jasno i glasno progovara da je u našem društvu koje je vrlo devastirano, koje je vrlo derogirano, postoji nešto što je neka duhovna konstanta. 61. put se dešava, kako god to, da to nazovemo, vašar knjiga ili sajam knjiga, u okolnostima koje su, da se uozbiljim, vrlo neobične, vrlo nenaklonjene umetnosti, vrlo nenaklonjene kulturi, naklonjene samo biznisu, odnosno, da budem precizniji, razgovoru o biznisu, pošto velikog biznisa ovde nema, ali eto, te simulacije u kojoj mi živimo ima. Simulacija života. Da. Velikog biznisa, malog biznisa, sve je biznis. Pa da, sve je biznis. Znači što se biznis napolju plaća i naplaćuje, ovde je to karitativno. Pa onda ja govorim svojim studentima, bolje pišete knjige, pošto je sasvim isto ćete proći kao broker na berzi, ako ostanete ovde. Isto, Novosti i Večernje, tekst na 14. strani, Dan odluke, posvećen Mandi, na večernjoj sceni Boška Buki, sutra premijera komada Kica Redina. Tako da je, pa pola strane ima ovaj tekst, tipu vrlo je detaljan i obrazlaže u glavnim ulogama Marko Grabeš, Zoran Cijanović i Katarina Gojković, na tome ko možda ne zna ili nije čuo. Ali ima danas tekst u Srpskom telegrafu, izvini Jasmina, vratit ćemo se priči da je Milena Dravić teško bolesna. Da, evo da. Mi tu informaciju nemamo kao potvrdu ni s jedne strane. Da, i Večernje Novosti isto, evo, na ovoj 14. Izbegava komunikaciju sa svima, ima ozbiljne probleme sa plućima. Zašto se počesti umetnicima odaju tek kad stvari dođe do kraja. Nadam se da to sa Milanom sada nije slučaj, ali evo recimo sa Mandom jeste. Pa ko je za Mandu rekao dok nije umro da je... Pa to je običaj našeg mentaliteta i sada, evo, mi obraćamo pažnju na Milenu Dravić nakon Dragana Nikolića, jeli, i to je taj bračni par. Malo nekrofilno. To je malo nekrofilno, to je takođe jedna mutirana ideja o tim čuvenim zapadnjačkim medijima i zapadnjačkom društvu, gde mi treba da učestvujemo iz sata u sat u životu, jeli, naših celebritija. Niti Milena Dravić želi da bude ta vrsta celebritija, niti je to želeo da bude Dragan, niti je to ikada želeo da bude Manda, ali znate,
da budem malo jedak, a što da ne. Zašto mi odajemo toliko priznanja ljudima kada odu? Pa zato što nam više nisu opasni kao konkurencija umetnička, kao konkurencija u poslu, i onda je prosto elegantno, moguće, bez neke velike odgovornosti, zaista puno patiti nad njima. Otišao je čovek, kada je reč o Mandi, sa jednom enormnom energijom, jednim čovekoljubljem, energijom koja nedostaje dosta na ovim prostorima, željom da se neke stvari promene na bolje, i to, što i sami kažete, nije nekako registrovano i primećeno dok je čovek među nama, ali sad evo ga jedan veliki, veliki ponovo jedan nekrofilski spektakl. Kako ja mislim da mi živimo u jedno doba tako nalik ovoj padu Rimskog carstva, ne treba da nas to čudi, upravo takva vrsta gotovo perverznog interesovanja u ovakvim kritičnim vremenima je nažalost karakteristika među običnim svetom. Da. Ne znam kako ćemo se izboriti sa tom nekrofilijom koja je zavladala, i sa onim što mene posebno pogađa, to je da kad krenu društvene mreže, pa kad krene oslovljavanje imenom, to je kao kad je to počelo, tačno se sećam, kad je Zoran Đinđić ubijen. I kad je ubijen, svi oni koji su ga do tad zvali Điki i Đinđić, počeli su da ga zovu Zoran. Yes. I oni koji mu se nisu javljali na hodniku, su počeli da ga zovu Zoran i postali su njegovi intimni prijatelji. Da, tako je isto da. I sa svim ovim... A mislim da je u skladu to i sa ovim što pričam. Znači, ta osoba potpuno nije tu da demantuje. Da. A treba se ogrebati o svačiju slavu, ko zna zašto je to dobro. I da budemo otvoreni, to jeste poslednjih 20 godina, poslednjih 15 godina, pogotovo karakteristika našeg običnog svakodnevnog sveta, naših sugrađana, ljudi s koje susrećemo, jeli, jeste to karakteristika. I, kako da vam kažem, nisam psihijatar, pre sam antropolog. Mene to zabrinjava antropološki. Upravo. Kuda mi, jeli, idemo i u kakvoj sredini vaspitavamo decu. Znate, koja je to mera vrednosti koju ću ja kao roditelj vas postaviti sa svojim detetom, a koje će ulica, odnosno društvo, je li ono gde se to dete kreće, jer nije kapsulirano, odmah primiti kao prosto protiv otrov ovoga što mu, što su mu roditelji savjetovali i rekli. Znate, napad na duhovnu slobodu je veliki, napad na radnu slobodu je veliki. Mi smo zaista u jednoj, cela Evropa, u jednoj vrlo, vrlo neobičnoj, nepopularnoj, to je najblaže što mogu da kažem, situaciji, i naravno prvo put se individualno. Ako niste dovoljno dobro erotski, emotivno, intelektualno formirani još od malih nogu, gde vam donekle pomažu roditelji, donekle pedagozi u školama koje završavate, vi ste taj posao završili, u smislu stvorili imunitet do neke 24. 5. godine. Ako niste, vama pomoći nema, i vi nastavljate da maltretirate svoju okolinu do te neke 80. godine dok vas ima. I to je simple as that, što bi rekli. Jednostavno je to tako. Kućno vaspitanje, odnosno nedostatak kućnog vaspitanja je poslednjih 10. godina evidentan u medijima, u svakodnevnom životu, u svakoj javnoj sferi se to vidi prosto više nego u nekim prethodnim epohama. Ništa niste u pravu. Verovatno. Zato što vrlo verovatno buduća američka, prva američka predsjednica Hillary Clinton je rekla, i to je izjava koja sada kruži medijima i društvenim mrežama, doslovce: verujem u primarnu ulogu države da uči, trenira i odgaja decu. Roditelji imaju sekundarnu ulogu. Tako je, pa, kako da vam kažem. Ako Hillary to kaže, onda svakako sam uvereniji da sam još više u pravu, pošto Hillary i ja smo toliko kontraindikovani. Ja mislim da je ona sad taj tweet poslala, i kada je čula onu moju prvu, da kažem, sarkazam oko ljudskih prava. A znate s kim su ju uporedili? Kad je država vaspitavala decu? Pa, malo kod Hitlera, malo kod Mussolinija. Ja, je vrlo interesantno da se sada u Americi pojavljuje ta ideja, prvo sa Obamom, intervencija u ekonomiji, ideja u ulozi države, nakon što je i naša država, jeli, potpuno satrvena i uništena bila, e sad vidite država. Ma, hvala vam mnogo što ste bili u predstavanju, puštamo vas sa samim knjigama, Miomir Petrović i naša Jasmina Jončić bili u predstavanju, gledajte i na YouTube-u sva naša predstavanja.